Magdalena Klašnja je oduvek znala da će biti kostimograf. Dizajn cipela bila je njena skrivena ljubav, a danas je jedna od najmaštovitijih u svom poslu. Stvara bajkovite modele za smele dame koje ponosno nose njene cipele raznih boja, a svaka krije priču za sebe. Mnogo mi je drago što se nalazimo baš ovde u tvojoj radionici da predstavimo Beograđanima, ali i svim onima koji će gledati ovu emisiju, gde si ti odrasla i kako je sve to izgledalo tih davnih 80-ih godina, kad se vratiš u tvoje detinjstvo. Pa, meni je posebno drago što sam mogla da ostanem u kraju gde sam odrasla i drago mi što evo, ovo gde su moje radionice nisu kuće u kojima sam ja odrastala, ali su kuće gde sam provodila vreme, gde sam prolazila i koje poznajem jako, jako dobro. Meni je Zemun drag, to je kako ja kažem, i mesto gde su i moji roditelji, njihovi roditelji provodili mladost i nekako svaki kamen znam i tako da mi je isto bitno da mi je i blizu kuće i da mi je i poznat teren i eto da, jer i ne razdvajam posao od kuće, tako da sam ga na neki način i dovela. Spojila, tako je, da. Dovela. Kada se nekako svi vratimo u detinjstvo, ja sam ubeđena da postoje neke stvari koje nas spajaju sa profesijom koje se trenutno bavimo. Ti si nekako uvek sanjala da budeš kostimograf. Da li je to bilo i sa tvojih 5 do 10 godina ili je ta ljubav vremenom nastajala? Pa, prvo mi se, rano mi se javila ta potreba da mi je jako bitno šta nosim. Ne sad da to, ne toliko koliko to izgleda, nego kako se ja osjećam dok to nosim, da li mi je dovoljno nekako posebno. I sećam se nekih nanulica sa pijace, verovatno smo ih svi koje smo to godišta imale, neke crvene, onako sa malom tom štiklom i znam da sam, imam fotografiju gde sam imala 2 godine gde sam nosila te nanulice. Pa si već znala šta želiš. Te one su mi bile jako, jako bitne, pa sam, ne znam, i neke naočare za sunce jako volala kao mala i te neke šeširiće i kasnije vremenom kako sam odrastala me je zanimalo ko to radi, kako se zove taj fakultet gde se to studira i onda kad mi mama rekla to se zove fakultet primenjeni, taj je akademija primenjenih umetnosti, to želim da upišem. Tako da vrlo rano mi se ta želja javila i to nije bilo neke dileme to ili nešto druge. Sam baš želela taj posao gde ću praviti stvari koje će neko da nosi. Magdalena nam otkriva da je u vreme rane mladosti bila kreativna i željna autentičnosti, ali ipak nije bila, kako ona kaže, začudna. U jednom momentu nisam mogla da priuštim, odnosno moji roditelji nisu mogli da mi priušte stvari kakve sam, da kažem, žela, pa sam tako malo po malo krenula da koristim šivaću mašinu, uzela sam uputstvo kako se radi i krenula sam sa nekim vezom nekih aplikacija gde sam ispisivala i tako nešto. Došivala da bi, da kažem, šivenja stvari došla negdje u srednjoj školi. Za maturu sam sebi sašila haljinu, sećam se da sam kao ulazila u koli, da sam ako posljednji konac štrickala. Kako je izgledala ta haljina? Pa ne, tipično za te rane 2000-te, kao gola leđa, ne znam, maslinasto zelena, vezivala se oko vrata. I negdje mi je na ruku išlo to što sam imala malo drugačiju građu, pa mi je onda uvijek bilo nešto što je trebalo da popravim, da smanjim kupeći kostim ili tako nešto da doteram. I tako sam i zavolela šivenje, zavolela sam taj rad rukama i vremenom mi je to uvek bilo bitno. Dizajn obuće je uvek bila Magdalenina ljubav, iako je po vokaciji kostimograf. Samim tim je scenski kostim bio taj neki, da kažem, prirodniji korak ka tome što je meni stvaralo tu magiju. Moment kad sam ušla u garderobu kao u toku srednje škole, u prvu pozorišnu garderobu, za mene je bilo to mesto, to je bio taj trenutak gde se dešava ta promjena, gde glumac postaje taj lik. Kad obuče taj kostim. Naravno, ne isključujem sav doprinos onoga ko nastupa, nego taj moment, jer
taj kostim je deo lika, on stvara da se mi tako osjećamo i to je ono što me i kasnije mamilo. Mislim, ja se i dalje bavim kostimom i dalje radim kao scenski kostimograf. Ali, što jesi po vokaciji. Što jesam, da, ali me dizajn obuće, to se nekako uvek prožimao i bio je... U jednom momentu utešna solucija za mene, jer sam pala prijemni prvi put kad sam pokušala da upišem akademiju. Završila sam onda dizajn obuće i naravno nisam odustajala od kostima i upisala sam scenski kostim. I sada kad radim neki lik, uvek krećem od toga, aha, šta on nosi? Kad rešim obuću kao neko estetsko pitanje, onda samim tim se ostatak lika nekako postavi dalje. Jer obuća je to, kao i svakodnevnom životu. Ono što nam menja način na koji hodamo, način na koji se ponašamo, prosto ne možemo se isto ponašati u salonkama na tankom štiklu i u patikama. Koliko god da smo elegantni, drugačije ćemo hodati u patikama i pružat će nam širi dijapazon mogućnosti i uloga, ali to je ta brza promjena. Kao kad stavimo karmin i već smo našminkane, tako kad obojimo cipela već smo doterane ili smo se raskomotile. Kada je diplomirala savremeni kostim na Fakultetu primijenjenih umjetnosti, otišla je u Ameriku sa stipendijom umjetničkog studija Roberta Wilsona. Život u Njujorku pružio je mnoge mogućnosti za napredak u radu, ali je ipak nije zadržao i rešila je da se vrati u svoju zemlju. I tako sam napravila 2012. to zapravo bilo, svoje te prvu kolekciju od jednog desetak modela. Vratila sam se u Njujork, bila je vremenska razlika u odnosu na Evropu i sad kao malo jet lag, šta pa gledajte da okačim te fotografije, pa da stavim na Facebook i tako je to krenuo. Da bi onda ujutro kad sam se probudila, dobila jako puno poruka gde su mi pitali pa gde ja, pa gde možda kupimo, pa i to se negde prilike preklopilo sa tim mojim prebacivanjem iz punog radnog vremena na freelance, koji je bio dosta stresan, komplikovan, velik, nisam mogla da imam godišnji odmor, New York je preskup. Mislim, freelance je sam po sebi težak, pogotovo u gradu gde kad otvorite oči već ste potrošili jako puno para. I onda sam pomislila, pa što ja ne bih pokušala da to zapravo i prodam? Onda sam popisala ko je sve zainteresovan da kupite cipele, koliko bi mene koštalo da to proizvedem i došla sam do neke cene gde sam onda te ljudi pitala pa biste vi to toliko platili. I da, kao bi. I onda sam rešila, ok, to je za mene najjeftiniji marketing, najjeftiniji početak da te cipele napravim i razvijem i da vidim šta će dalje da bude. I tako onda se priča dalje razvijala, bila je jedna izložba u Beogradu, gde sam dobila prve poručbene, onda sam otvorila firmu sa tim prvim poručbinama i malo po malo bilo mi sve teže da održavam. Da radiš. Da radim na daljinu, vremenska razlika. Modeli koje sam napravila zbog portfolija, ne zbog praktičnosti proizvodnje. I negde sam rešila, ako su ti modeli bili takvi, da preko fotografije neko poželi da ih ima, to je pravac kojim želim da idem. To je, taj brand je sam sebe definisao na taj način i ja sad radim za njega. I tako je, i mislim, do dana, nije prošlo 1000 godina, prošlo je možda jedno, koliko? 10, tačno, evo. Da, sada kada radim svaki novi model, ja ga dodajem u to šta taj brand, odnosno, šta ta devojka zamišljena da bi volela da nosi. Šta je tebi vodilja bila kroz svaku tvoju cipelu? Ili sandalu, sandale sam izostavila, posebne su te kone. Pa vodilja mi je bila, opet sratim na taj osjećaj uzbuđenja. Kad sam krenula da pravim cipele, ja sam krenula od toga, opet sam kao... razmišljala šta je to šta ja ne mogu da kupim u Njujorku, gradu gde sve postoji, gde, kako kažem, i tu sam definisala koja je moja ciljna grupa, da kažem, koja je to rupa na tržištu, ta neka niša, koja je ta cena koju bi ta cipela imala i šta je ono što je meni bitno. Bitno mi je da budu uslovi u kojima je ta cipela pravljena, da budu stvarno drugačije od onih uslova što sam viđala u studijima gde sam radila. Mislim, nisam radila u horror studijima, sad to tako zvuči, ali bilo je neki, mislim, da bude bez stresa, da postoji radno vreme koje je prijatno,
da... Da može da se radi i u radnoj atmosferi, da. Ja bih to sada izdvojimo. Da, da nemamo... I da pozdravimo vaše divne dame, evo sada, i dok mi radimo. Žene će spasiti svet, da. Bez uvrede. Pa, mislim, radimo ženske cipele. To je ono što je meni, opet, meni bilo bitno da radim nešto iza čega mogu da stojim. Da, i kad pravim kombinaciju boje, kad pravim neki model, ako ne osetim to neko uzbuđenje, joj, što ovo meni, što mi se dopada, što me veseli, to, ako nema toga, onda to neću ni raditi. Jer kako, već sam radila za neka velika imena, već sam radila za dobru platu, nema, ovo sada je čisto zadovoljstvo. To je ljubav, ja bih rekla. To je ljubav, upravo to. I zato kad kažem, prelazak, za mene nije bila nikakva neka vrsta odricanja, jer ja sam imala osjećaj da prelazim na bolje mesto, na mesto gde me više vole, gde ću ja više voleti i gde će se ta neka vrsta ljubavi razmenjivati i kružiti. I sad, dešava se to da sad imam i svoju radnju i da mogu i da vidim te dame koje kupuju moje cipele, da mi oni kažu, da vidim kako to njima stoji i da opet zaokružim taj krug koji zapravo dizajn podrazumeva, skica, proizvodnja, prodaja, iskustvo od prodaje i primenjivanje na naredni proizvod. Ali i kontakt sa kupcima, upravo jer je to. Meni posebno interesantno oni tvoji oglasi kada kažeš ovog vikenda merimo vaša stopala i da. Možete da dođete. Mislim, to su zaista onako posebne stvari kad dođemo do onog pitanja zašto tvoja cipela košta kao možda neka prosečna plata i verovatno si čula i takve komentare. Pa naravno, ali... Ali handmade, to je stručni rad, je nešto što ima svoju cenu. Jeste. E sad, ono što je opet, meni uvek sramota kad treba kažem koliko moja cipela košta, ali s druge strane ima ih i koji koštaju mnogo više, tako da nisam toliko skupocena. I onda ko opet vratim film, pa koja kola ja vozim? Pa okej, znači nisam bahata. Hoćeš da pomeneš pa da ti bude lakše da pomeneš? Ma mislim, ne ono, skoro pa koliko se mi znam, u stvari ne, pa tu sam, tu, da, pa tu, da. Tačno. Mislim, barem ih imam, ne želim se i volim ih, samo da... I rade, da traje, i rade, to je najvažnije. Da. I sviđa mi se i boje. Tako da, ma super su, mislim, nije to, ali... I onda, s druge strane, više mi je žao što kroz to neko iskustvo prodaje sam shvatila da ko prodaje, ko radi jeftinije cipele negde je zakinuo. To je ono što me potreslo. Ili je zakinuo za nabavku materijala, ili što se tiče plaćanja svih tih dažbina. Prosto, ako sam ja, radim sa minimuma, imam tu cenu, mislim, šta, koliko je zapravo sve skupo. I za male brendove mnogo teže nego za veće. Njene cipele danas se prodaju u radnjama koje ima u Beogradu, Parizu i Njujorku. Da nije bilo te beogradske publike, kad kažem publike koje je u Beogradu kupovala, ne ljudi koji su iz Beograda obavezno, i da je bilo radnji koje su prepoznavale da tako nešto treba da stave u te izloge, tako smo mi zapravo i počeli. Znači pre ere interneta, sad je lako, sad imate Instagram, sad tu situaciju da treba da kažem kolika mi je cena, cipelu mogu da izbegnem jer postoji već Instagram profil, postoji sajt gde sve cene pišu, postoji ta najava kad će biti tu, što mi dosta pomaže oko same prodaje da opet znaju gde sam, gde mogu da dođu, postoje ti neke alate za pretragu, to je sad druga era, ali tada mi smo svi počeli zahvaljujući ljudi koji su od nas kupovali stvari. Dobro, čime se vodiš kada stvaraš, recimo, da li postoji razlika kada stvaraš za tržište preko okeana i za Evropu? Ne postoji nikakva. Naprimer, postoji više, ja sam u jednom momentu sticam okolnosti, sasvim slučajno iz drugog razloga otešla u Pariz, ispostavilo se da je tada bio sajam cipela, srela sam drugaricu sa fakulteta na aerodromu, ona kaže, ti ideš na sajam, kažem, koji sajam, mislim, pojma nisam, ona kao, pa ko taj, tako ne mogu da te uvedem, već smo, eto, ulaznice se kupuju, jako su skuper, dolaze samo profesionalni kupci, imate pravo da pozovete par ljudi, samo možda dvoje, troje, baš zato da bi što više ljudi kupovalo, da ne bi dolazili ti koji kopiraju, tu dolaze samo radnje koje kupuju od dizajnera. Jedina osoba koju sam u tom momentu znala u Parizu je bio jedan dečko koji je došao na izložbu cipela koji je bilo u Beogradu, koji mi je ostavio vizit kartu i rekao, javi mi se kad dođeš. Ja sam u sajmu, kaže, si zbog sajma. Ja kažem, joj, taj sajam, koji je to? Kažem,
Ajde, dođi, probat ću da nekako da tu uvedem. Si ponela cipele, ja ne znam ni zašto, ponela sam par uzoraka. Umeđu vremenu se ispostavilo da uspeli smo da uđemo, neke narupice smo prebacili, jer to je stvarno teško ući. Sreli smo direktorku sajma koja je bila njegova koleginica stažerska, njoj umeđu vremenu postala direktorka sajma i kaže, šta je to što imaš u ruci, su to neke putije? I ja kažem, jesu. I to su ljudi koji stalno traže nova imena, koji stalno traže nekog novog. I u tom momentu sam bila sprema, kažem, jesam, evo ih imam. I kaže, pošalji mi mail, primamo nove dizajnere za narednu sezonu, dobijaju popust. To su cene koje su za mene u tom momentu bile neizvodljive. I tako sam ja otišla na prvi sajam u Parizu, dobila poručbine od radnji tamo, pronašla agente za prodaju, ali u tom momentu nisam imala svoju proizvodnju i to je bilo jako, jako mučno za mene. Jer sam ja dobila više poručbine nego što sam mogla da napravim. Nisam imala svoj tim ljudi, nisam imala moje devojke, moje kolege koje sada imam, ove moje laboratorije, da sam mogla da ih pravim. Radnja u Beogradu postoji već 3 godine i otkako je ima, posao je olakšan. Poznaje svoje mušterije i nesebično im poklanja svoje vreme kako bi unapredila rad. Na njenoj listi stalni kupaca su oni koji imaju zavidnu kolekciju njenih fantastičnih cipela. Tim što sam ja tu listu nasledila sam je od radnje koja je ranije držala moje cipele u Beogradu. To je bila jedna od tih radnji koje sam na prvoj izložbi upoznala. Tako da su one zapravo oko 10 godina moje cipele već prodavali i iz drugog razloga su zatvorili sve posle koje su imali i ja sam njihove kupce nasledila. Tako da, na primjer, imam neke koji skoro pa da imam onu administrativnu zabranu koje me se svakog meseca kupuju. Da, pa kao da će. Dobra ideja kako da. Da, ono, mislim, to su, da kažem, sad već postali neki kolekcionari. Jo, nemam to boju, nisam to videla, kako. Što je meni milo, jer jedna stvar da neko kupi jedan par, druga stvar je da se vraća stalno. I to su mi neki najdraži kupci. E, dobro. Ako bih ja došla na merenje i izabrala svoje lepotice, koliko je potrebno da ona nastane? Ja moram da kažem da je potrebno 4 nedelje. Bude potrebno manje, nekad se desi nešto da mi kasnije isporuka neke komponente pa se stvarno otegne na 4 nedelje. Sad se skoro desilo da smo 3 puta pravili jednu desnu, svaki put bi greška u strukturi kože pojavila koja bi se tek videla prilikom cvikanja montaže i onda se to malo odužilo, ali trudim se da bude što kraće. Što se tiče rada po meri, uvek je bitno da neko proba već postojeći model, jer jedna stvar je kako nam nešto stoji, druga stvar je kako se osjećamo. I to je taj deo koji je meni potreban i zašto volim da imam direktan kontakt sa nekim ko uzima nešto po meri, jer neko može da kaže, da ja vidim da izgleda dobro nozi, kaže, ali meni palac kad hodam, ja hodam, kako kažem, na gore, ja palacem udaram. I onda, zato je uvek bitno da se proba gotova cipela, možda neko kaže, pa meni se ne sviđa kako mi ova između prstiju raspored izgleda i predomisli se, nekad se neki model nekome dopadne na fotografiji i onda se odluče za neki sasvim drugi, ali eto, probamo neki koji je gotov, onda gde treba malo dodamo, oduzmemo i to je isto lepota posjedovanja sobstvene proizvodnje, jer možemo da uradimo te neke kombinacije boja, unikatne, možemo. I za mene to je zanimljivo, čim promenimo boje, to je opet neki drugačiji izgled. Da, drugačiji izgled. Njen prostor odiše vedrim duhom, kreativnošću i ljubavi prema poslu. Ovde nastaju cipele raznih boja, šivene po vašoj nozi i u svakoj dok je stvara Magdalena uživa. Dok kombinuje materijale, boje, šavove, razmišlja i o stabilnosti štikle, a pre svega o udobnosti vaših cipela, sandala ili čizmi. Ne zaustavljaju je tvoj entuzijazam, evo, svih ovih godina koje si pomenula i tokom studiranja i stipendije i rada i preko okeana i pokušaja da osvojiš i Evropu i ne napuštate. I sad sam sigurna da je bilo oni koji su te pitali, pa pored svega toga što si dobila iz okruženja, iz celog sveta, ti si ipak rešila da budeš ovde u svojoj zemlji ili još uvek živiš na relaciji? Pa mislim, ja ne živim u ovoj zemlji. Ja opet moram da kažem, ja živim u mojoj radionici i živim stvarno u nekom svom balonu. I
Ono što je meni prednost, kako kažem, zašto, mislim, volim što je to u Zemunu, ja volim Dunav, volim da idem na kupanje, to leto je meni dragoceno i prosto ja ne mogu da zamislim koji grad ili koje mesto bi meni pružio toliko stvari koliko mi pruža ovo mesto ovde sada. I opet, ne živim neki tipičan život. Moji problemi koje imam su neke tehničke prirode, koje bih imala i u Njujorku, imala bih i u Parizu, imala bih 5 puta više problema nego što ih imam sada ovde. Meni je sada, ne znam, kako kažem, predstavljam izazov gde da, meni nabavka materijala predstavlja problem, jer na primjer u Njujorku je bilo dovoljno da imam ono vizit kartu gde su svi dobavljači, njima samo da čujete da su iz Njujorka, odmah vam šalju, plaćaju transport. Kad treba da šalju u Srbiju, imate ovog agenta, imate ovog, sa nabavkom materijala imam veći problem. Najveću muku, ja. Najveću muku i opet, jer radim i male količine, to je stvar. Ali to bih imala i da sam bilo gde drugde. To su te muke malih brendova i muke razvoja novih proizvoda, ali sve drugo mi je... Ali ne odustaješ. Pa ne odustaje, mislim, jer i dalje ne postoji ništa bolje od ovo. Za mene ne postoji nešto bolje što mogu da zamislim. Ovom pričom si nam negde i pokazala koliko si se trudila da tvoje cipele stignu do kupaca, a sada imamo tu neku sreću da taj prvi tržni centar, poznat kao Čumićevo Sokače, ožive beogradski dizajneri, tvoje kolege i tamo je smešteno tvoje malo carstvo koje ćemo naravno posetiti i pokazati našim gledalcima kako to izgleda, koliko je taj moment izlaska pred publiku tebi bio važan u tvom gradu? Meni je to Čumićevo Sokače bilo mesto gde sam, ne znam, kupila neke stvari kao ono, maštala. Pa mislim, ja ga se sećam iz 90-ih kako je izgledalo. Pa onda je to postao neki deo grada gde onako malo je jezivi, pa smo išli, ne znam, u te neke klubove koji su bili skriveni u ćoškovima Čumićevog Sokačeta. Pa, i onda je moja drugarica tu otvorila radnju, pa sam onda dolazila kod nje, onda mi je ona opet onako bilo kao jao, pa baš tu, pa ima boljih delova grada, da bi ga zapravo zavolela onog momenta kada je moja drugarica, sam tu radnju malo renovirala i ona je u jednom momentu rešila da je napusti i rekla možda ti hoćeš da je uzmeš kad si je već sredila. Ja sam rekao pa naravno, pa što da ne, makar jedan dan mesečno ću sigurno moći da radim. Da bi onda malo po malo, kako sam krenula tu da provodim vreme, sve više zavolela i taj prostor i on je za mene dobio neku drugačiju boju i ton. Sada je to mesto koje je stvarno jedinstveno po tome što skuplja ne samo dizajnere, tu su male izdavačke kuće, antikvarnice, pa ne znam, prodavnica začina, pa prodavnica sapuna. To je mesto gde možete kao jedan gift shop širokog dijapazona. Da, da, i to su ljudi koji stvarno isto tako žive te svoje poslove. Ja kad izađem iz radnje, ja ne gledam ulicu, ja gledam nekog kolegu, a gde si ti kupila kesi ili tako neke stvari koje si videla koliko je, ne znam, poskupalo, ne znam šta. I tako to su te priče gde mi svi delimo iste probleme. Mi sami plaćamo svi čistačicu, mi sami plaćamo, ne znam, tu sređujemo neke stvari i to je prostor koji mi osjećamo kao naš. To Čumićevo Sokače, nekako sad se svi malo i povezujemo i trudimo se da ga napravimo kao jedan autentičan centar za rukotvorine, za male proizvođače i za, jer mi svi i radimo u našim radnjama i pravimo te stvari i to je ono nešto što je autentično i specijalno. Našla sam podatak u jednom od tvojih intervjua da si do te, ja mislim, 2017. posjedovala preko 300 pari
cipela? Da li se taj broj udvostručio? Ma ko zna, ko zna. Znači ko zna, nikad nije dovoljno da bude nema cipela. Nikad, uvek ima mesta i imamo i drugi menja nam se noga i ne treba nam sad neko opravdanje za novi par. Zato ne zalazimo u sferu muških cipela. Oni imaju, ne znam, nije im žao da daju za patike, kao, ako još jedne cipele, ko to je... Da, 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 to je problem. Mada često se desi da ovo neko dođe sa svojim partnerom i onda tačno vidite da su to partneri koji podržavaju još jedan par. Nikad se nije desilo da neko kaže... Mislim, pa zašto? Pa, pa zašto? I kao još jedne crvene, nego kao super i to. Onda puno njih kupuje poklone, kod nas to isto lepo, što, ne znam, prijatelji se skupljaju, pa kao jao, njoj smo, ne znam, baš želeli, znamo da želi ove cipele, pa kao, ne znam, uplate taj voucher i sve to mogu zato što imam svoju radnju i to mi je lepo. Eto, te stvari, na primjer, ne bih znala jer ja ne znam šta se dešava u Francuskoj, ja ne znam šta se dešava u tim radnjama i ne znam da li oni na pravi način, kako joj kažem, zastupaju tu ideju koju ja imam. Da to bude jedan užitak koji se prenosi Do krajnjeg kupca, da. I sad, zahvaljujući mojoj radnji, došla jedna devojka, ne znam, nosila je cipele. Ja kažem, pa kako su se oblikovali po nozi? Kaže, 10 godina ih nosi. Iako samo da vidim kakav je đon i vidim kako stare. I to mi je, ne samo na meni, nego i na nekom drugom. U kojima si najviše uživala kada si ih pravila ili zamišljala i iskicirala? Pa jeste malo teško, zato što nemam jedan model da ga odvojim, da mi draži od drugih. Ima samo neki model koji u tom trenutku više nosim. I svaki model nosim godinu dana, otprilike jednu sezonu pre nego što ga, kako kažem, pustim na to ogromno tržište koje zastupa, šalim se, mislim, ne znam što ga odnesu u radnju ili kao objavim fotografiju. Ne znam, bilo je nekih, uvek mi je drago kad, na primjer, zaboravim, kad, na primjer, jedan model nosim jedno vreme i onda se vratim u neki drugi pa ga zaboravim šta mi se sviđalo kod njega ili koji je baš su udobne, ne znam. Ove jedne cipele što sad imam na sebi, ako ih budete snimali, moram malo da ih brisnem. Njih sam, na primjer... Dobro si ih sakrila. Da, tu su, dole. Njih sam probala i nosila, ali onda trebalo mi je za neki put. Noga mi se nešto bila malo otekla i iz nekih drugih razloga. I onda sam ih probala i kao još to su mi udobne, nisam ih skinula 2 godine. Eto, nosim ih 2 zime i ne skinem ih. I onda mi je kako tako milo što sam, što mi je udobna. Tako ne. To, da, onda kad ih obojim, naprimer, taj neki osjećaj mi je kao da se... Ali nema, ako mi se ne dopada neki model, ne radim ga. I isto mi je tako bitno što imam moje devojke koje mogu da pitam, a šta vi mislite? I nekako, da li zbog tog vremena koje smo provjeli zajedno, nikad se nije desilo da je njima nešto bilo bez veze, da nije i meni, ili da... Volim da proverim, ali uvek kaže, nemojte nas da pitate mi i Bojani ili mi, a uvek mi daju dobar savjet i pa koga će pitam, pa vi ih pravite, tu smo u tom lancu. Ali znači mi da se njima dopadaju, znači mi da se dopadaju i kolegama koji rade u drugom delu proizvodnje, jer to je... Niko ništa ne mora, mislim, pogotovo što ja radim, moje kolege imaju mnogo više iskustva u proizvodnji nego ja, prošle su sve i ako ima smisla da radimo samo ako je lepo i prijatno i zabavno. A nama jeste ovde, stvarno uživamo, zaista, divna atmosfera. Pa jeste, pa kažite da jeste. U
uživamo u tvojim kostimima u brojnim beogradskim pozorištima, da ne navodimo sada, ima i toga. Nisu brojnih, ali bit će. Pa dobro, bit će ih, ja ti to želim. Jer ne znam nikako bi postigla s obzirom na obim posla koji imaš ovde. I da pohvalimo sve autentične beograđanke i žene, ne samo u Beogradu, nego u Srbiji, koje vole i cene ono što ti radiš. A tebi hvala što nas držiš van okvira crno-belog sveta i neke slobode koju tvoja obuća nosi. Hvala puno, hvala na pozivu u vašu emisiju i veliko hvala što ste došli baš kod nas u goste, jer mislim da je to ono što se sada menja, opet i ta neka svest o proizvodnji, da želite da znate i gde je nešto nastalo. I tu je ta promjena svesti nam, malim dizajnerima, ne samo iz Čumićevog sokačeta, nego iz ostalih delova iz sveta, dala šansu da nađemo svoje mesto, jer onda kad imamo opravdanje za tu cenu, aha, dobro, to je, nisu, ne prave ljudi u podrumu, ne pravi se u nekim nehumanim uslovima, nego se pravi, eto, u nekoj osunčanoj radionici u Zemunu. U jednoj lepoj, radnoj, prijatnoj atmosferi, što vam želim da nastavite i tokom narednih godina i da stvaramo umetnost i dalje koju ćemo nositi ovim ulicama. Hvala ti mnogo, Magdalena. Hvala takođe.